Ako otvorili vrata, kad uđu še ja, lud, pola luda. E sad... Jedan pretura stvari, dvojica čučnili pokraj mene i gotovo. Ne znam šta da radim. Uzeo nož da me zakolje i gotovo. Pare sve sam kupio, jerko dokumente i gotovo. Šta se pitao? Je li vas strah i dalje što se zaključavate u pobela dana? Kako nije strah? Kako nije strah? Sve otvorili bre, kako otvoriš je, kako zatvoriš je. Sve sam zaključala, jadnica. Ovo bacili drvo dole. Ja kažem da idem po napolje. Ne. Ti ću ideš policiju, kada da zoveš. A, jadova, ti se za vrata i da bežim. Ali nema, ne da. Ne smem da mrdnem. Ovaj sama pretrisa, kese ne otvara, nego sve napokon. I baca na kraj, baca. Udri se, ne znam te ću.